Dobrodošli na Gradinu. Jedan još od izgovora za civilizaciju koja je Čačak. Ovo je Kristina, ona je sa nama kao stručni etnolog, a ovo je Dragan, on je arheolog. Znači, sada ću da posjećem malo drvo. Kristina misli da to nije okej, jer je i ona mala osoba. Ali, Kristina, kao što ti nisi nikad porasla, ni to drvo nikad neće. Pođemo ga, ovo je varvarski poduhvat. A u tome je fora. Ali nije dovoljno snažno, a mi se osprotivi. Vuče, ja mislim da je ovo sramota za drvoseče. Meni ga baš žao. Sad treba da ga ostavimo da vidimo da li će ovako da opstane. Hoće sigurno. I ako preživi, onda da služi određe. Ne, mora da sečeš. Da računa se čupanje. Želim da zahvalim svojim roditeljima, svim onim kojima su glasali za mene. Hvala vam, nikada neću zaboraviti. Verujem da ćeš biti ponosna na ovaj video. Ovo je Kristina Babić, kilaža 62. 51. Visina 51. Kristina, sad ću se veličanstveno, molim vas. Ko je sa vama danas u publici? Nađi drugu. Ne! Reka jednom, čvarci su dobri, ali je narod stoka. Dragane, reci nam nešto o Gradini. Presečemo ovaj mali. Ajde. IQ ispod 150. Trebaju makazice za nokte, ne sekira. Mora da se udari prvo, da ga boli malo. Ja mislim da si obrstio od sabadnje kad se... 3 puta! Mi reci nešto istorijski vezano za ovu postojbinu Slovena. A šta je to bilo? Kanal. Sad sam provodio. Kristina, šta vi kao etnolog mislite o dezenu ovog kanala? U dezenu. Da li su se ljudi socijalizovali oko ovog kanala? Falimo na adekvatan? malo krvi.